Veliki preokret. Thundercrackere, Soundwave, za mnom! Ja sam novi vođa Desetikora! Ovi mlaznjaci kao da hoće da se spuste na naš krov. Ne znaš koliko si u pravu? Pa to nisu obični mlazni avioni, nego Deceptikoni. Bežimo! U pomoć, napali su nas Deceptikoni. Stanite, gvozdenci jedni, ima vas na nišanu. Jao, tresu mi se tranzistori od straha. Ni ne treba nam Megatron! Sami ćemo zeljalima oteti svu energiju, Soundwave! Počnite sa pripremom energonskih kocki! Predosjećam opasnost pred vama. Autoboti, u napad! Šta je sad ovo? Naš omiljeni hobi je da sređujemo Deceptikone. Dosta priče! Hajde da sredim ove lutke od kovanog vožđa! Gledaj kako se mladi! Ne, nemoj! Dobro, maleni, jesi li spreman za još jednu turu? Nego šta sam, sada ću da ih sredim! Klipdampere, pazi iznad tebe! Sada ću da te pretvorim u najobičnije smeće! Kažem ja tebi da je mali mnogo opasniji nego što izgleda. Ne! Deceptikoni, povlačenje. Platit ćeš nam za ovo, Optimuse! Čekaj malo, Sandve! Transformacija! Požuri, budalo! Lustrik i Praul, ovamo. Brzo za njima, ali nemojte napravite gluposti. Ko je mi? Idemo, Praul. Autoboti, pokret! Maštini si neki vođa, Starscreame. Čakaj, moram se što vratiti na zemlju. Ko zna kakva je štetu napravio mom odsustvo nam dala Starscream? Uskoro ćeš i to znati, Megatrone. Starscreame, Thundercrackere, izgledate kao da si Optimus Prime proterao kroz laserski kompjuter za smeće. Megatrone, pa ti si živ! Ne glumi da se raduješ. Slušajte me dobro. Laboratorij ćemo napasti prema planu. Formula za antimateriju poslužit će nam da se domognemo potpune i konačne vlasti. Sjajno, Megatrone. Kada nas ti vodiš, ne može biti neuspeha. Ma kakvo vođenje? Ako ne nabavimo delove da se opravimo, raspašćemo se pre nego što se dočepamo te dragocene formule. Obavite neophodne popravke i ne otežite. Sastaćemo se svi u pustinji kraj laboratorije za tačno 5 milijardi astrosekundi. Srećan put, Megatrone. Postavlja nas laser dek i predmole. Megatrone, imam novosti, samo da reflektor donese rezultate laboratorijske analize. Odlično. Zdravo, Čip. Dobro nam došao ponovo. Spike, Čip, drago mi je što vas vidim. A mene ne pozdravljaš? Aha, nikad nisam do sad sreo pravog Autobota. A sad je red da vas propustim kroz ova vrata. Thank you.
je posljednji podatak koji mi je nedostajao. Sada će biti lako ukrasti tu formulu za antimateriju. E, Čipe, prema tebi se svi opkute na poseban način. Ne preteraj, Spike. On jeste poseban. Formula za antimateriju je vrhunska tajna, ali bez Čipovog znanja ne bismo je ni otkrili. Da, ja mislio da si običan klinac. Čip, zvao sam te da dođeš zbog ovoga. Pomoću ove diskete moći ćeš da povežeš svoj računar kod kuće sa moćnim Breci Brenijakom. Ne, jedva čekam da to isprobam. Onako pticu nikad nisam vidio. Na Kibertonu... Pa to nije ptica! To je laser, Brick! Bumblebee, brzo pravac, podzemna garaža! Makli su nam! Sada će javiti Optimusu! Ne možemo da sačekamo Sarskrima. Moramo odmah da napadnemo laboratoriju. Sad ću odmah da upozorim doktora Alcazara preko kompjutera. Optimus, samo što nije stigao. Bumblebee je pozvao Bluestreaka i Prowla. Kako to misliš, ne možete da dođete? Ovo je hitno. Ej, ovo je hitno. Otkrili smo Sarskrimove pljačkaše, Bumblebee. Komadoj avione kod nas od papira. Ne dopada mi se ideja da Megatron dođe do formule antimaterije. Može je zloupotrebiti. Mislim da će im sad presesti. Pokazat ćemo im kako se to radi. Ovoga puta nema Optimusa i Brauna da vas vade iz guša. Oprostite se od svojih terminala, Autoboti. Možda ipak trebalo da se pridružimo Optimusu kad nas je zvao. Pali! Neograničena energija mi leži na dohvat ruke. Ako naš čuje da dolazimo, uništit će formulu za antimateriju. Hajde, doktor Alcazar, javite se. Deceptikoni dolaze da vam otmu formulu za antimateriju. Smrtniče, hoće da mi daš formulu za antimateriju. Prekasno si stigao, obrisao sam je. Paže, nekome je prosledio formulu. Ne znam još kome, ali uskoro ću otkriti. Pustite tog zemljenina, treba da potražimo drugog. O, doktor Alcazar mi je posledio formulu za antimateriju. Moram da je sačuvam. Pazi se, Bluestreak! Uništen mi je bordni kompjuter, bespomoćan sam. Moram da se povežem na neki drugi kompjuter. Opšti poziv. Ovde Autobot Prowl. Hitno mi je potrebna pomoć. Uništen mi je bordni kompjuter. Da li me neko čuje? Autobot, u nevolji. Prowl, ovde je Chip Chase. Ne brini, ja preuzimam kontrolu. E, stvarno dobro upravljaš sa mnom, Chip. Zamisli, kao da nisam oštećen. Hvala na pohvali, trudim se koliko mogu. Samo nastavi tako, ispade da smo dobar tim. Držite ga pre nego što nam pobegne! Polako, momci! Nadam se da će ovo uspeti. Chip, zašto me navodiš na ovaj manevar? Vidit ćeš i sam za koji trenutak. Da,
da vidim šta će da ovo da kažu. Ne mogu ni da pretpostavljaš šta sam još spremio. Oho, ti si zaista zapovednik po mom ukusu. Čistimo se odavde! Previd! Čip, mada si ljudsko biće, dokazao si da si pravi automat. Daj sad! Otkrio sam te kriju formulu za antimateriju. Starscreame! Formula koju tražimo nalazi se u jednom spolješnjem kompjuteru. Evo šaljem ti koordinate njegovog položaja. Pođi odmah tamo i donesi formulu. Prević na zadatak. Kreni u potragu. O ne, Decepticoni. Zapamtio sam formulu. Kad ovo pocepam, Decepticoni više nikad neće moći da se dočepaju formule za antimateriju. Prekasno si stigao, Rević. Podaci koje tražiš su već uništeni. Odlično, Rević. Laboratorija doktora Alcazara. Najzad sam stigao. Oteli su čipa. Ne pokušavajte neku glupost, inače je vaš mali prijatelj gotov. Čak i ako i ne pokušaju ništa, ti si svejedno gotov. Autoboti, transformacija. A sad, evo mog plana. Gadno malo smrtno stvorenje. Sad si stvarno mislio da možeš da sakriješ formulu u tom tvom primitivnom mozgu? Pročitali smo formulu. Ne možete da iskoristite naše otkriće za razaranje. To je pogrešno. Otarosi se maloga. Došao je trenutak da stvorimo antimateriju. Gde Miraž? Izvinite, šefe, samo sam se spremao. Pa i ja, mi smo, to jest ja i moja dva holografska blizanca. Odlično. A sada pređemo na operaciju antimaterija. I budite oprezni. Nešto se ne sjećam onoga. Šta je to sad? Dobro pitanje. Ko je to rekao? Ovde nema nikoga. Prišinjavam se zbog varničenja u mojim spravljačima. To je verovatno najpametnije što si danas rekao. Zaista? Ej, šta se to dešava? Sad, Soundwave, aktiviraj glavni kompjuter. Neverovatno! Stvorio sam antimateriju. Pomoću nje ću osvojiti ceo svemir. Donesite enervonske kocke. Neću vam to dozvoliti. Povećajte snagu na maksimum. Zar nisam već naredio da se otarasite tog dečaka? Sa zadovoljstvom. Da se nisi makao. Ko je to rekao? Mi smo. Raznesite ih! Čip! O, dečko, ne znaš samo kako mi je drago što te vidim. I meni, jer ću te ponovo uništiti. Neka ti ovo protumače tvoj optički senzor i kanto. Hajde, momci, nek vide šta je brzina. Zaustavite ih, ne sme nam pobeći! Odkuda su se uopšte pojavili? Čip je sada na sigurnom Optimuse. Sad vam prepuštamo igru. Hajde, momci! Moramo da se domognemo onih kocki sa antimaterijom pre nego što bude prekasno.
sad je prekasno. Autoboti, imali smo gubitke, ali nismo izgubili bitku. Potrebne su popravke. Autoboti, transformacija! Pokret! Uništenje Autobota je nazad blizu ostvarenja. Sad kad raspolažem antimaterijskim energonskim kockama, pretvorit ću ih u običnu molekularnu prašinu. Momci, izgledate mi kao počasni uzorci na autootpadu. Tata, ti rečet morate da ih dovedete u red i to brzo. Momci, baš ste u jadnom stanju. I auto je veoma osjetljiv spoj. Za sve sam ja kriv. Megatron se nikad ne bi domogao formule za antimateriju da ja nisam naučio na pamet. Pa nisi mogao da izbrišeš sobstveni mozak, Čipe. Uostalom, znam ja kako ga možemo mnogo bolje iskoristiti. Radim redom malom projektu i vas dvojice mi možete pomoći da ga dovršim. Ovog puta nam jedan Autobot neće umaći. Meni će pripasti konačna pobjeda! Hej, služite dobro svi! Teletran je upravo uhvatio signal, izgleda da dolaze Decepticoni! Ne moram da objašnjavam šta nas čeka. Neko ih mora zaustaviti, a to možemo jedino mi. Sad su već u zoni našeg napada! Završimo s njima! Bože, reći da ih nikada nisu ni sastavili! Hajde, drugari, idemo! Vidim da umete da pravite buku, ali umete li da se borite? Pogledaj ovaj potez! Gledaj, vidi! Iha! Vi hvali samci ste izgleda zaboravili na mene. Da! Ej, čini mi se da naš mlazni judo treba da se malo doradi. Misliš? Otkud ta ideja? Thundercracker, donesi antimateriju brzo! Čuvajte se, Autoboti, samo što se nisam transformisao u najmoćnije oružje svemira! A ja samo što nisam transformisao te Autobote u atomske čestice! Hej, vadite me odavde! Ja sam nepobediv! Niko mi se ne može suprotstaviti! Nika! Sad! Sredite nikada! U redu, momci! Sad ili nikad! Onda obavimo to! Najsad! Trenutak uništenja Optimusa Prima! U redu, Optimuse, pokaži moj! Šta? Skywarp u pomoć! Budalo mala, nisi ti takva za Skywarpa! Spike! Ti si običan mikrob, zato ću tebe prvog razmeti! Ako Vilčekovo izum proradi, nećeš moći! Kompjuterski komandni kanal, preporedvećen. Odobreni novici. Spike, uspeli smo! Šta se dešava? Ne mogu da upravljam sobom!
Skvajbor, budalo! Teletanje uspada za gospodari tvojim komandama. A ni antimaterija samo što nije dostigla temperaturu samozapaljenja, moram da ih još otarasim pre nego što im meni uništi. Pobeda nam izmakla. Deceptikoni, povlačenje! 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 Ti čestitam, pravi si junak, ovaj je tvoj dan. Jesam li? Zaista? No. Nego šta? Mada nisi autobot, ali si dostojan da to budeš. Mi se ponosimo što si naš prijatelj. Taj mališa me spreči da postane gospodar svemira. Ali uskoro ću uživati u pobedi i osveti.